nekoliko generacija, bio je namenjen, tako kažem, mlađoj generaciji. Očekivali smo neki, tako kažem, srednjoškolski kvalitet radova, ali ono što smo dobili bilo iznad očekivanja, dobili smo pravi mali kratki film. Evo već da gledamo to, da predstavimo autore, malo gledamo. Autori su pored mene, evo tu je Đorđe Kreća. Đorđe Bojan. Je glumac, se Bojan Kreća, ja sam autor filma, reditelj. Đorđe, ti glumiš u ovom spotu. Pa pričajte nam malo, koliko je bio taj izazov da napravite ovaj filmić? Pa ja nisam autor filma, ja sam glumac. Ovo je, moj brat je autor filma, a ja sam glumio u filmu. A ne vidite se ni jedan, ni ti ni on, tako da možete sada da šetate, gledamo film, pričajte nam o filmu. Ja ću reći, film je nastao kao ideja, jer u Srbiji, a i u svetu postoji veliki broj internet korisnika, pogotovo Facebook korisnika, i to je donekli kod nas jako popularno i zbog toga smo napravili jednu kratku priču koja prikazuje te neke internet zavisnike koji se putem lažnih profila predstavljaju i zavode devojke. Kako se večna ljubav može preko Facebooka, je li tako, roditi? Pa sad, po nekim... Ja sam stekao takav utisak. Šta znači to maštarenje na kraju kraj reke? Pa to je to, tako. E sad da se predstavimo. Ti si autor filma? Ja sam Bojan Kreća, autor filma Usamljeni zajedno. Glumac je, brat? Ja sam Đorđe Kreća. Đorđe. A glumica? Takođe glumci, Andri Lukman i... Danica. Ja mislim da je njima bilo najlepše. To je lepo iskustvo, glumiti u ovakvom filmu. Pa jeste, sjajno je. To je, mi smo ipak nekako bili predstavnici naše generacije i pričali nešto što je jako bitno da se spomene u našoj zemlji konačno. I ovo je divna škola. Hajde čujemo, imamo ovde još dva polaznika škole. Ovo je moj škole, scenograf filma, znači Stefan Duljević. Ja sam Stefan Duljević, radio sam scenografiju i rekvizitu za kratkometražni film Usamljeni zajedno. A dobro, i imamo još jednog ovde gosta, tvoje ime je... Ja sam Andri Lukman, glumim... U istom filmu? U istom filmu, da. A, vi ste cela ta ekipa. Koliko vama znači ova škola koju pokreće udruženje novinara Srbije? Ja sam, to igram slučaj, znači, taj konkurs sam video da se održava i poslao sam svoj trailer filma, ne očekujući da ću proći. I eto, dobili smo najviše tih, tako kažem, i vi ste dobili besplatno školovanje, jel tako? A ostali mogu da se školuju. I koliko još imate, imate li dosta mesta u školi? U prvoj generaciji imamo 10 polaznika, mislimo da je to optimalan broj za prvu generaciju i naravno nastavit ćemo sa radom na jesen, sa nadom da ćemo trajati koliko i u grupa, nadam se i duže. Čestitamo, molim, verujem da ćete imati uspeha u tome. Da pogledamo samo kako stvari stoje u našoj bašti, da li su ofarbana jaja, da li lukovi na...